Dobar dan svima. Danas je naša tema mentalno zdravlje. Sad malo pre kad smo pripremali tu temu, ja sam pitao, a šta se podrazumeva pod mentalnim zdravljem? Šta to znači? Da su ljudi bolesni mentalno? Ili ako se mentalno razbole, to znači da je psihijatrija. Gledali smo na Wikipediji, znači mentalno zdravlje, to je jedna tema koja je isto toliko bitna, koja je kao globalno otopljavanje ili promjene te globalne. Sad, dajte da razmotrimo, šta znači mentalno zdravlje? Da li smo nezdravi sada? Da li smo bili nezdravi? Nije li reč mentalno zdravlje da li to podrazumeva biološko ozdravljivanje mozga ili funkcionisanje mozga? Ako mi pričamo o biološkom ozdravljivanju mozga, znači mozak ima neke devijacije, to potpada pod psihijatriju. Znači ako tvoj mozak ima određene devijacije, kakve god da su, i onda funkcionalnost njegova ne odgovara socijalnoj sredini ili normama, kategorijama socijalne sredine, imaš novu adresu, zove se Laza. Ideš tamo i tamo pokušavaju tebe da poprave, da dovedu u red, da našteluju, da budeš mentalno zdrav. Znači, adekvatno socijalnim normama i parametrima. To je jasno, to je dijagnoza. E sad, da li pod mentalnim zdravljem se podrazumeva način na koji operiše tvoja svest, na koje ti razmišljaš? Mi čim kažemo razmišljaš, pričamo o svesti. Nema svesti, mi nemamo pojma šta se događa. Jel tako? Tako je, eto. Zato što mi navodno znamo šta se događa. Onda očigledno naša svest prisutna učestvuje. Onda mi ne pričamo o mentalnom zdravlju, nego o kvalitetu operisanja te svesti. Na koji način naša svest radi. Da li ona radi zdravo ili efektivno ili optimalno ili ona greši non stop. Sad, svako od nas u svojoj glavi misli da to što on misli je pravilno. On može ponovo da predomisli to. Premisli i kaže ne, nisam bio u pravu, sad sam u pravu. Svejedno, on uvek nalazi najkomfortniju zonu za sebe, za svoju svest. Obratite pažnju, sam rekao, znači on nalazi zonu svesnog komfora, gde pravilnost svoje pozicije nije ništa drugo nego mentalni komfor. Ako uradim ovo, ne, onda će biti to, ali ako uradim ovo, bit će ovako, onda će meni biti dobro i ja ću dobiti to. To je to, sad sam smislio. To je zona čistog komfora. Zašto zona čistog komfora? Zato što dok sam ja isplanirao kako ću i šta ću, ja nisam uzeo u obzir mali milion uslova, manjih, većih i još većih, koji će uticati u procesu realizacije moje misli, koji će sigurno kao vetar pomeriti događaje na levu, desnu ili suprotnu stranu, gde na kraju može da dođe da to što sam ja smislio, zamislio, isplanirao, uopšte ne dođe do realizacije. Obično se tako i događa. Sad, da li to znači da sam ja bio mentalno nezdrav? Apsolutno ne. Da li to znači da sam ja pogrešno mislio? Ni to nije tačna pozicija. Ni to nije tačna pozicija. Da li svest u stanju da proračuna u određenom vremenskom periodu sve parametre, sve moguće uticaje na proces realizacije, da kažem figurativno, tvoje želje? Naravno da svest ne može to da uradi, da proračuna. Da li mozak proračunava? Da. Mozak ima ogromne neograničene mogućnosti i on u interesu zaštite strukture proračunava apsolutno sve. Da li svest kapira šta radi mozak? Tu je problem. Što svest jako subjektivna i jako prosta u svojoj konstrukciji. Ja imam izreku, svest uvek će naći načina da racionalizuje svoje komplekse.
Znači, ono što osjećaš, svest će racionalizovati. Ona će uvek naći komfortnu zonu, čak i u problemu. Interesantna stvar, na eksperimenti su bili rađeni ljudi koji u određenom problematičnom stanju, za neko vreme, neko određeno različito, oni navikavaju na to stanje. Znači, njihova svest prihvata te uslove, te problematične uslove kao normu i ona formira svoj način operative u tim uslovima. Za nekog sa strane to je katastrofa, a za čoveka koji je već navikao to postaje norma. Znači, spoljni uslovi definišu tebe. Na primjer, poznata stvar, ljudi u zatvoru koji su bili neko duže vreme izlaze napolje i ne mogu da se snađu. I postoji segment koji se vraća u zatvor. Zato što znaju način, pravila ponašanja. Šta to znači? Da u zatvoru je super? Ne. Svest je navikla. Ona prihvatila to, ona našla metodologije. Sad, ako mi gledamo iz te perspektive, svest ima osobinu navikavanja da bi našla zonu komfora. Gde je onda progres? Da li u tom slučaju, ako svest tvoja našla zonu komfora, ti možeš da ideš u progres. Znači, u promenu svog... Šta je progres? To je promena svog sopstvenog pogleda. U suprotnom slučaju ti ne vidiš drugačije. Znači, da li staje u nekom smislu tvoj sopstveni progres? Da, staje. Zašto? Nema potrebe. Zašto? Pa i ovako je u redu. I ovako je u redu. Ali ima nekih ljudi, sigurno ima, koji nikad nisu zadovoljni sa onim što rade njihova glava i kako rade. Ne da radi loše. Opcija ovako, dobro, ovo sad znamo, a šta tamo ima još što bismo mogli da iskopamo? Evo, na primjer ja non stop kopam. Upravo da ne ostanem u zoni komfora. Da bi se non stop događao progres. Progres ne mora da znači fenomenalno, to znači interesantno, neobično, zato što živimo jedan puta, barem tako je nama rečeno, onda što interesantnije živimo, bolje je za nas. Pojem interesantnije živeti, to je realno kreativnost tvoje svesti. Da li čovjek koji non stop smišlja nove uslove interesantnog postojanja, šarolikog postojanja, znači nestandardnog postojanja, bi se mogao da se smatra mentalno obolelim čovekom? Ja ću vam reći, ako finansijski jak, društvo ne smatra njega fenomenalno obolelim, smatra ga za uspešno. Kako finansijski slab, a radi iste stvari, njega mogu da zovu i lud, i fantazira, i glup, kako god. Obratite pažnju, količina novca u društvu definiše nivo tvoje svesti, a ne kvalitet rada same svesti. I tu nastaje taj konflikt kod čoveka koji, na primjer, nema sredstva, ali vrlo kreativan u svojoj glavi, to što društvo njega sagledava kao, kažem ti, kao nekoga koji besmisleno živi, glupira se i tako dalje. I ona stopira ili uskraćuje njegov progres. Evo, na kraju ja ću da poželim oni koji imaju kreativnost u svojoj glavi. I ako okolina vas smatra mentalno nezdravim, molim vas, ostanite mentalno nezdravi. Zato što ako ozdravite slučajno mentalno, vi postajete sive boje. Zato što okolina će reći da ste mentalno zdravi. Znači, mentalno zdravlje ne znači da si ti kreativan. Nego mentalno zdravlje da znači tvoj instrument može da krene u kreativnost. Budite kreativni i vidimo se sljedeći put.